ko je to rekao da to tako treba da se uradi? Pa ruski ambasador. On je to javno rekao. E sad, vratimo se na Malteški memorandum. U Malteškom memorandumu mi smo manje više u istoj poziciji kao što je bila Jugoslavija na Jalti. Znači 50-50. Rusi ovde određuju vladu i politiku i ekonomiju. A to vidite, rudnike smo dali Kinezima, ovo ono, to nema sa Evropom blage veze. I ovaj, a Amerikanci određuju granice. Amerikanci kažu Kosovo je nezavisno, Kosovo je nebude. Rusi tu nemaju nikakvu primedbu, jer Rusi kažu kako Srbi, pa šta kako Srbi? Razumeš, Rusi dali Kosovo, Amerikanci kaže kako Srbi, pa šta mogu Srbi? Ne mogu ništa, onda plaču samo. E, okej. Okay. I ovaj, šta sad to znači? Znači, ako ruski ambasador kaže da treba se odbije, pa nema Vučić to nikakvog, nema druge mogućnosti, on to mora. To jednostavno mora da uradi. Zato što po Malteškom memorandumu on sledi instrukcije ruske politike, a ove geopolitičke, odnosno geografske i vojne, to sledi ovaj po američkim instrukcijama. I to je taj dogovor. Tako da će ovaj kad odbije plan, e onda kreće prava afera. Tek to je sad, to će vrlo brzo da bude. Znate, to je nešto što je iminentno. E, kad se to sve, onda će da kažu čeka i onda će bija, u stvari, ovi što ga sad čuvaju, oni će da ga apse. To tako ide. Samo promeni se instrukcija. Dođe onaj drugi, kaže onaj major, kaže pa meni je sad pukovnik rekao nešto drugo, ne da vas čuvam, nego da vas privede. Završena priča. I prema tome to će vrlo, hoću da kažem, vrlo brzo će sve da se odigra.